Što se tiče priprema, udruženje Sremska svinjokolja i kobasćada, cijela ekipa već tolike godine to rade, tako da znaju koliko im treba vremena da bi to bilo spremno sve za taj 11. Sad nam je najveći posao to primanje tih uzoraka koji stižu brzom poštom i lično mogu sugrađani naši ili ko želi doneti uzorak suve fermentisane sremske kobasice u prostorije Slovačkog doma svaki dan od 16 do 22 sata. Isto da napomenem, ko donese uzorak suve fermentisane sremske kobasice dobija gratis ulaznicu za proglašenje pobednika i normalnu uz večeru i tamburaše. Tamburaši će biti Dunavske zore iz Borova. Tako da tog 11. subota prepodnevni časovi će se primati uzorci, u 13 sati komisija će početi ocenjivanje, što je još novo od prošle godine. Uzorke koje donesu na ocenjivanje, svi zainteresovani mogu da prisustvuju ocenjivanju zajedno sa komisijom, da razdele to neko iskustvo njihovo, mogu da konzumiraju i probaju i što kaže suparničku konkurentku kobasicu, da vide gde su to pogrešili ili da li je njihova kobasica stvarno bolja od one prethodne. Tako da mislim da ima efekta to što smo uveli, da ljudi sami svoju kobasicu mogu da ocene. Da ne bude ovo komisija više vole ljuće, ovako tu su svi, pa ko želi može da degustira. Svečana večera i proglašenje pobednika u sali Slovačkog doma u 19 sati. Mislim da po zainteresovanosti mnogo ima toga. Prošle godine smo imali 89 uzoraka suve fermentisane kobasice. Mislim da će i ove godine biti zainteresovanih, jer stvarno ljudi već donose i raspitivaju se telefonom kad, gde i u koliko sati. Oni koji žele da učestvuju i budu na proglašenju pobednika, znači mogu da obezbede sebi ulaznice po 1200 dinara po osobi u sali Slovačkog doma svaki dan od 16 do 22 sata.